Alisa u zemlji čudesa. Laura traži muža edition. Perem tu podove, radim kolače, znači spremna za udaju 1/1. Laura, zašto praviš mlanobrad? A to hoćeš odnesti Šimi ili za nas ili šta? Više ga radim da odagnam misli od svega što se događa. A zašto ti treba odmisliti stvari, šta se ti događa? Šta misliš, o čemu razmišljaš? Pa iskreno, zadnjih par dana ne mogu baš spavat. Malo me sve ovo stjeralo u kut, ova cijela situacija. Danas je sad 5 u svakom timu. Doslovno kad se probudim prvo nešto mislim je onak show, Šime, cure, ruže sanjam. Ne znam, baš sam nervozna. Nije baš jednostavno. Kod njih Šime ima jaku konekciju sa svima skoro, osim sa Mijom, ja bih rekla, u njihovom timu, tako da nije im jednostavno.